Dobrodošli u FAR, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krstarile Srbijom i u ovom 1039. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Zašto jedan stočar iz Zlatiborskog kraja hoće da odustane od uzgoja ovaca? Da li su domaći živinari spremni za slobodan izvoz pilećeg mesa u Evropsku uniju? Kako je Tršić, osim Vukove, dobio još jednu azbuku? Da li je turistički bum u selima na Staroj planini pokrenuo i jednu inovativnu industriju? Izvoz poljoprivrednih proizvoda ove godine će premašiti 5 milijardi dolara. To je delom rezultat i investicija realizovanih sredstvima iz predpristupnih fondova. Uz nove IPARD podsticaje, resorni ministar najavljuje veći agrarni budžet u narednoj godini. U narednih 7 godina u okviru IPARD-a poljoprivrednicima će biti dostupni novi grantovi. Prednost u dobijanju sredstava imaće žene i mladi poljoprivrednici, kaže ministar Branislav Nedimović. Komisija nacionalnog tima za preporod sela Srbije odobrila je 57 zahteva za bespovratna sredstva namenjena unapređenju poslovanja zadruga u ovoj godini, saopšteno je iz Ministarstva za brigu o selu. Novac je dobilo 18 starih kooperativa za koje je pojedinačno izdvojeno do 15 miliona i 39 novih zadruga kojima je bio namenjen iznos od 7,5 miliona dinara. Tako će svoje poslovanje unaprediti 15 ratarskih, 21 voćarska, 6 stočarskih, 4 povrtarske, 4 vinogradarske, 4 pčelarske, jedna zadruga koja se bavi proizvodnjom lekovitog bilja, a novina ovogodišnjeg konkursa je da su sredstva dobile jedna turistička i jedna socijalna zadruga. Za program podrške razvoju zadrugarstva ove godine je izdvojeno 500 miliona dinara. Istekao je i rok za podnošenje prijava na konkurs za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom na teritoriji Republike Srbije za 2021. Stiglo je ukupno 800 prijava, a do sada je odobren novac za kupovinu 352 seoske kuće sa okućnicom, saopštavaju iz Ministarstva za brigu o selu. U akciji Ministarstva unutrašnjih poslova uhapšeno je 40 ljudi zbog sumnje da su oštetili fondove za subvencije Ministarstva poljoprivrede. Najviše uhapšenih je sa teritorije opštine Topola i Aranđelovac, a u dve akcije policije privođene su se odvijale i u drugim opštinama centralne Srbije. Akcija hapšenja sprovedena je jer se sumnja da je pronevereno čak 200 miliona dinara iz fondova za poljoprivredu. Počeo je ovogodišnji izlov ribe na šaranskim ribnjacima u Vojvodini. Zbog više cene žitarica koje se koriste u ishrani ribe, novu sezonu je obeležila za 50% viša cena konzumnog šarana u odnosu na lani. Trenutno je u veleprodaji na ribnjacima cena 320 dinara za kilogram šarana, ali kupci sa takvim cenama mogu da računaju samo do kraja godine, jer do tog roka i proizvođači imaju povoljnije ugovore sa dobavljačima hrane. Početkom 2022. šaran će verovatno poskupeti bar za 20%. Medijski je gotovo euforično. Pre par nedelja propraćena informacija o najavama da će Evropska unija otvoriti svoje tržište za meso sa srpskih farmi. Govoreći o plasmanu pilećeg mesa, postavljalo se pitanje samo da li će ono put zapada i severa Evrope krenuti za nedelju ili dve. U međuvremenu prošle su već mnoge nedelje, a da niko nije zabeležio polazak prvog izvoznog kontingenta. A kada će, ne zna se. Oni upućeniji čak nagoveštavaju da je moguće da nam se ponovi scenarij onog davnog prelevmana za izvoz junetine. Šta je zapravo realno, saznajemo iz perspektive onih koji ovaj segment srpskog agrara permanentno prate. Još nam i svesti nije iščileo poduhvat naših državnika sa početka ovog veka, kada su obezbedili evropske prelevmane za izvoz junetine. A sustiže nas nova slična informacija koja je podgrejala optimizam mnogih da je Evropska unija spremna da svoje blindirane kapije očkrine za piletinu i svinjetinu sa srpskih farmi. Što se ovog prvog pokušaja tiče, rezultat je odavno poznat. Dozvolu imamo gotovo decenijama, samo nam junetina nedostaje. Drugim rečima, nati ništa, drž ga dobro. Sa takvim iskustvom mnoge, pogotovo one koji imaju objektivan uvid u stanje naše produkcije piletine i svinjetine, žulja zebnja da nam se istorija ne ponovi, a ona to poslovično nastoji da radi. Mediji kao mediji, prvu informaciju su maksimalno i uglavnom euforično danima eksploatisali, a onda je nastala tišina. Šta se zapravo događa?
da li su nam očekivanja opet bila prevelika? Šta treba da se dogodi da Evropa počne da pazari meso iz naših klanica i da li smo mi uopšte spremni da tu šansu iskoristimo? A samo u domaćoj pilićarskoj proizvodnji stvari stoje ovako. Znači, u poslednje vreme su te interpretacije koje je ministar Nedimović radi u Briselu interpretirane na mnogo različitih načina. Mediji su to shvatili kao nešto što maltene počinje sutra po povratku ministra, a znači da osnovno pitaju ko je spreman, koje su količine robe kad se pitaju jaja i meso, koje države su pitaju. Međutim, to nije baš tako, niti ministar to uradio, niti je mogao da uradi. Znači, ministar je pokušao Briselu da ažurira i da ubrza proceduru saglašavanja uslova za plasiranje naših roba na evropsko tržište. Taj deo posla nije u našim rukama, nego u rukama Evropske komisije koja tome odlučuje. Mi smo u toj proceduri praktično još od potpisivanja sporazuma o pridruživanju, gde svet hoće da se ponašamo po propisima koji oni prave, a uglavnom se odnosi na propise o bezbednosti hrane, znači kvalitetu praćenja bezbednosti hrane, o praćenju uslova za biosigurnosnih mera i načina i kako se prate zarazne bolesti, i mi taj proces već traje jedno duže vreme. Sve i kada bi nekritički sejali optimizam za sobom i očekivali da se ove tehničko-papirološke procedure završe brže nego što je to praksa evropske administracije, oni oprezniji pitaju da li su naši farmeri i privrednici uopšte spremni da odgovore na ponudu za koju se ministar Nedimović izborio. Znate, kad 30 godina niste nešto radili, vi ne možete preko noći sve uraditi ako niste imali interes da nešto prvo investirate i drugo da uredite prema tim pravilima. Znači, novinari su publikovali da je to 30 godina, posle 30 godina idemo u tom pravcu. Meni, koliko je poznato, samo dve naše klanice imaju, ili da kažem, te izvozne brojeve ili pravo da mogu izvoziti tržište Evropske unije. Kod proizvođača jaja još nije ni rađen audit, jedan broj proizvođača se sprema da to uradi, kad su u pitanju konzumne jaja, ali znate, treba dobiti konkretno uputstvo, treba da dobijete da kako vi sad funkcionišete sa onim što država propisala, kako funkcionišete u delu biosigurnosnih mera, dobrobiti životinja, kako polažete nekom račun, kako komunicirate sa inspekcijama, kako prijavljujete uginuća. Mislim da taj put nije dalek. Ostaje veći deo onog problema da se usaglasi, znači da investiraju se što pre promeni kavezi. Evo, prva sredstva iz IPARD-a kreću tek ovih dana, tu smo nešto kasnili, ova problem sa koronom je napravilo malo usporeniji praćenje tih zahteva, znači da dođe do korišćenja prvih sredstava, jer bez zamene kaveza na tržište Evrope se ne može. Nažalost, problema na putu realizacije ove poslovne mogućnosti ima nemalo. Jedan, možda i ključni problem, je konkurentnost naših proizvoda, jer mogućnost da nešto plasirate nije i garancija da će to neko kupiti ako može da pronađe, ako ne bolje, a ono jeftinije. Tu je sad pitanje konkurentnosti proizvodnje. Proizvođači će sad verovatno malo agresivnije da ulaze u te opcije ponuda potražnje. Teško ćemo moći da izađemo na kraj sa velikim sistemima u Evropi. Jedna klanica u Ukrajini kolje 800.000 brojlera dnevno i sad da se takmičete vi sa njima ako imate klanicu koja kolje maksimum 25.000 dnevno. Drugo, treba da razvrstamo da li naša prednost ne GMO soja ili kukuruz, za razliku od tih tržišta gde postoji ishrana živine sa GMO sirovinama, a te su sirovine značajno jeftinije, a samim tim i proizvod jeftinije. Da li ćemo tu konkurentnost moći izdržati, tek ostaje u narednom periodu da savladamo. Ipak, da je ova vest dobra, govori stav naših živinara da je mogućnost plasmana mesa na tržište Evropske unije možda i manje važno u odnosu na, rekli bi, sekundarne posledice ovog dogovora. Nama je bitno da pored ovog što ćemo dobiti, nadamo se uskoro, pravo da se izvozi na tržište Evropske unije, možda još bitnije pravo provoza preko Evropske unije. Jer neka su druga tržišta možda interesantnija od samog tržišta EU, ali nismo mogli na ta upravo zato što nismo mogli da pređemo preko Evropske unije. I na kraju, brojnim nepoznanicama koje mogu loše da utiču na realizaciju posla koji je u ponudi, treba trezveno dodati i uticaj COVID-a na naše stočarstvo, koje je već predugo oslonjeno tek na domaću potrošnju. Dakle, da li je srpsko živinarstvo ono što je bilo pre godinu, godinu i po dana? Mi smo juče imali sastanak jednog većeg broja većih proizvođača koji su značajni faktori na tržištu i oni su do sada izgubili značajan kapital ili novce, možda i nesvesno jer nisu imali izbora. Nemaju tržište da to rašire. Korona je značajno suzila tržište. Juče smo se bavili čak i matematikom za koliko je to. A sa druge strane, to već svi znaju,
nenormalno ili denormalno, u stvari neočekivano, su jako pune otišle sirovine koje se žena hrani. Od čak do nekih 100%, recimo kada je u pitanju sojina, sačna i suncokret, vi to niste mogli da ugradite u cenu i cena je praktično od uskršnjih praznika, čak od prošlogodišnje, stalno bila u trenu zastoja, da ne govorim, jaje košta između 9,5 i 9,8 dinara, vi ga prodajete po 5,5 i 6 dinara. Koliko je to izgubljeno, koliko je taj potencijal finansijski farmi, oni će to tek vidjeti. Neko je izgubio sirovine koje ima na zalihama iz ranijih godina, neko postaje zadužen kod banaka ili kod dobavljača, a da vam kažem pravo, ima ko je već zatvorio farmu i ne može dalje naseljavati do dalje. Dve klanice ne rade praktično od marta mjeseca, jedna od većih klanica, proizvođača mesa, a nekoliko manjih proizvođača farmi, kad su pitanje koliko je nosio, je zatvoreno i nisu baš sigurni da će uskoro to moći da rehabilituju dugove da bi mogli da nasele ponovo svoje objekte. Tako da dobrim delom proizvođači su financijski iscrpljeni. Sve u svemu, bez namere da ikome sreću kvarimo i navlačimo crne slutnje, kada je ovaj posao u pitanju, mesta nema samo za jedno, za euforiju. Mnogo toga potrebno je uraditi kako bi dogovor što pre dao prve rezultate. Mnogo toga treba isfinansirati da se ispune rigorozni kriterijumi. I jednako mnogo snage treba uložiti da se IPART fondu produvaju kanali u srpskom agraru. Naravno, ništa od toga nije nedostižno, ali je sigurno da se sve to ne može dogoditi sutra. Zlatibor, stočarski i turistički raj Srbije. Kraj u kome se pije dobra rakija, uživa u ukusu goveđe i svinjske pršute, u siru, kajmaku, gde se prsti ližu posle prasećeg i jagnjećeg pečenja. Čini se da je ovaj kraj jedan od najprosperitetnijih kada se priča o stočarskoj proizvodnji, jer je upravo ova grana poljoprivrede i zaslužna za imidž koji krasi Zlatibor. Međutim, poslednjih godinu dana donelo je brojna iskušenja i zlatiborskim stočarima, a pogotovo ovčarima. I dok ovčari koji nomadski čuvaju stada i uspevaju da se drže na površini, oni koji su se odlučili na štalsko čuvanje bore se za dah i to uglavnom neuspešno. Porodica Milojević iz Šljivovice, nažalost, svrstava se u ove koji grcaju u problemima. Pre 10 godina gospodin Milan Milojević iz sela Šljivovica rešio je da započne sa novom poslovnom avanturom. Nanjušio je tada da bi dobro bilo kupiti umatičeno stado ovaca. Počeo je na svom imanju da podiže savremene objekte, pošto je plan bio da od ovčarstva cela porodica živi dugi niz godina. A kako smo čuli od ovog uzgajivača, valja pratiti struku i nove tehnologije. Također, nadao se da će i finansijski deo posla započeti kako treba. Sa ove tačke gledišta, kada se prisjeća početaka, zaključuje da je sve krenulo i daleko bolje nego što je očekivao. Pa počelo se raditi pre nekih, hajde kažem mi, nekih 10 godina. Bila je tada dobra cena, primamljivo. Ušli smo tu priču da to malo bude na većem nivou. Ima tu i uvoznih ovaca, vidite i sami to, i posle njihovih potomaka. Ovnovi su uvozni, date su sve neke, da kažemo, velike pare u nadi da će se sve to nekada isplatiti. Gospodin Milojević je jedan od ovčara koji ne može da priušti svom stadu ispašu. Oko njegovog imanja nalazi se bogatstvo šuma, stoga je prvi korak u poslu, izbor rase, upravo i zavisi od toga. Zato je Ile de France bio idealan za ovog ovčara. Nije ona zahtjevna, ona je dobra i ona jede, malo te ne kažem, sve što je god staviš da pojede, da ne kažem i slama. Ova slama je namenjena za prostirku, ali i nju čako treba pojesti. Znači nije to je zahtjev, to je skromno, ovca isplativa, tovna, brzo napreduje jagnjad i dobra sjelja, sve to dobro. Ali treba da ima i koncentrate, ona ne može bez koncentrate. Nije to dobro, ne kažem, ima neke druge sorte sjenička i nešto koje mogu da budu ne ispaši, dao je koncentrate i ne dao, ali treba ju ispaši. Ali ja ipak nemam ispašu i nemam ni vremena, pošto radim druge stvari, držim pčele i ostalo nije bitno. Nemam to vremena i nemam nigdje da čuvam, onda mora štalsko. Biznis je rastao. Od početnog stada koje je brojalo 22 grla došlo se vrlo brzo na trocifren broj. Nije žalio sredstva naš domaćin, ulagao je u genetiku i kupovao ovnove iz inostranstva. Posao je cvetao, tražnja je bila i veća nego što je on mogao da je podmiri, jednostavno sve je išlo kako treba. Ja kad sam kupao te ovce, one su bile oko 250 eura i to nisu bile neke bogzne ovce, bitno je bilo samo da ih ima na broj.
To su bile mešanci, merde, sva što samo ušlo su u tu priču. Subvencija je bila tako i danas 7000 u relativno, da kažem, u tom rasponu. Međutim, tad su se jagnjad prodavala. Ja sam ih prodavao 180 minimum do 200, 220 eura žensku za priplod. Cena je tada bila, da kažem, neki 7-8-10 dinara. Mislim, ne sam baš cena kure svega ostalo. Sve je to bilo toliko jeftino da se stvarno zarađivo isplativo, bi bilo isplativo. A tokom poslednje dve godine sve se okrenulo na opačke. Od ovčara koji je zadovoljan svojim poslom, prešao je put do očajnog i rezigniranog stočara, a sve zahvaljujući nedostatku potražnje za grlima. Došli smo danas u ovu situaciju da sada jagnja ne mogu da se prodaju ženska za priplod po 120 eura, a da ne govorimo o šeljezicama koje će pojeti u sebe do nekih 8, 9, 10 meseci i ne mogu da se prodaju. Evo vidite, tu dva meseca se prodaju, ne mogu da se prodaju. A sena je dostigla, šta znam, bala sena se kreći, da ne kažem, 2, 2,5, i zimu će biti ko zna koliko. Jer ga nema nigde. Cena kukuruza je već sada 36 dinara, a šta će biti zimoći na proleće, daj Bož da ne izađe na 50. Jer ga nema nigde. I ko je luda drži stoku na toj ceni? Znači, to je dupla šteta. Gospodin Milojević se pribojavao prve sušne godine koje će doneti sa sobom slabije prinose ratarske kulture. Ovaj stočar mora da ima debeo novčanik kako bi uspeo da obezbedi ishranu svom stadu. I dok je prošle godine cena koncentrata i sena bila pristojna, usled smanjenih prinosa ove godine cene su skočile bar duplo. Na sve to dodate situaciju da ovce niko ni ne želi da kupuje. Jasno je odakle potiče nezadovoljstvo našeg sagovornika. Pa subvencija nekada maltene na onu cenu sena, i koncentrata, ona je mogla da pokrepi čak i 70% hrane. Da kažem relativno, tu moglo je, znači bila jesna hrana. A sada, evo, subvencija još nije stigla, evo, oktobar mjesec subvencije nema, a ona da je legla barem u julu mjesecu kad je se kupovao ječam, šta znam, ajde kažem, zobi i ta neka hrana, evo sad kukuruz, da se kupi po tim cenama koje kupuju silose, koje kupuju neki moćnici, da bi posle nama to preprodali 50 ili da ne kažem 100% skuplje cenu, mi od te subvencije nemamo ništa. To onda kad dođe zimus, to umjesto 7000 ne vredi ni 3000, znači ne vredi ništa. Bukvalno ne vredi, ona i dalje 7000, ali ja da za tih 7000 ne mogu da kupim ništa. U odnosu šta sam mogu, a seno zimus nećete moći kupiti nigde. Znači, apsolutno nigde, ni po kojoj ceni u ovom kraju, jer ga nema. Koliko je nekad truda ulagao da dođe do ovako kvalitetnih primjeraka, danas ovaj ovčar ulaže daleko više napora samo kako bi nahranio svoje stado. Ovo što ima seno u sjeniku, to sada po ovim cenama kod nas ovde vredi blizu 10.000 eura. To za svu jagnjad koja se bude u zimu sada ojagnjila i zimu sprodala, daj Bože se izvuče ta cena, koncentrata nema nigde. Znači, čista šteta. Zato najverovatnije posle jagnjenja, dok se izvuku jagnjad, cena, 20 dana se ovce malo prigledaju, sve koje su 3 godine starije, sve naklanje. Bolje je uzeti išta nego držati do proleća, ta se neće uzeti ništa, jer će pojesti sam u sebe. Stara boljka srpskog seljaka iskazuje se i na primjeru zlatiborskih ovčara. Kako nam kaže gospodin Milojević, otkupljivači ih drže u šaci. Oni su ti koji formiraju cenu jer znaju kakva je situacija, međutim ni to nije dovoljan razlog da se uzgajivači ujedine. A možda je baš zajednički nastup na tržištu i jedno od rešenja za njihove probleme. Pa klanica nema, to što je nekad bilo, nekad su otkupci se utrkivali ko će da kupi, plaća, ali ko će više da plati, sada klanica nema. Sad su tu jedino kafeđije i tako neke manje klanice, neke to, bukvalno, čim ti ideš da pitaš od 1 do 5 ili 10 kafeđija ili klanica ko će ti kupi, normalno on te ucenjiva, kupi koliko on hoće. A nekad kada toga nije imalo, onda su se oni utrkivali. To je isti slučaj. Jedina, znate što bi možda bilo najbolja varijanta? Nemam i udruženja, ovčari, nemam i to udruženja. Mi kad bi se sada, na primjer, svi udružili, pola ovoga poklali, izvučemo koliko god izvučemo, dogodne bi mi pravili cenu kao malina. Prošle godine hladnjačari su se žalili na cenu 200 dinara, skupo im. Ove godine se utrkuju da plate 400 dinara. Traže, ide kilo više. E tako bi bilo dogodni sa jagnjadima, kad bi mi bili pametni pola poklali, a po dogodni bi mi pravili cenu. Ne bi bila 200 i kusur, bilo bi 500 dinara. A hoće li se Zlatiborci ikada udružiti? Nikada. Zašto? Pa nikada, pa nema. Svak gleda neki svoj lični interes i nema tu, ovo je Srbija, evo. Nema udruženja, nema ovo ništa ovdje.
Znači, svak traži nešto, šta znam, eto. Koronavirus definitivno jeste prouzrokovao turbulentno stanje na tržištu. Shvata to ovaj ovčar i zato ga još više srdi situacija u kojoj su i od strane države zaboravljeni, a jasno je u koliko teškoj situaciji se nalaze. Pa ima tu svega, korona je doprinjena dosta, ali međutim ovo se tržište zasitilo. Ja sam to znao, ja sam već znao kad sam kupovao da će to trajati 5, 7, 8 godina kao što je trajalo, jer se čim se tržište zasiti, nečeg ima viška, a onda je normalno cena nikakva. Znači, to je se znalo. U početku oni, svaki posao koji se radi, on u početku su pare, sve posle toga nema ništa. Inače, a iskreno rečeno i država nema sluha tu nikakvog. Jer iskreno čeno država daje evo kafeđije i kada ne rade ili frizer, nije bitno ko ne isa pred neke profesije. Svi imaju 3, 5, 6 plata. Ne radi i prima platu. A mi radimo 365 dana u godini, u minusu smo, u gubitku i niko nam ništa ne da. Mislim, kakva je to država? Nikakva. A sve počiva od sela pa dalje. Bolje je biti čistačica u Beogradu, ima siguran posao, sigurnu platu, nego gazda biti u selu. Kako sada stvari stoje, Milan će ovčar biti još veoma kratak period. U pitanju su meseci. Početkom sledeće godine očekuje se jagnjanje i to bi bilo to što se njega tiče. Sin još uvek ima želju da nastavi sa poslom, međutim naš sagovornik će se potruditi da ga odgovori od te namere. Ne mogu da prestanem iz tog razloga što i neće niko. Ja prodajem već godinu i pol dana, prodajem sve ovce, neće ih niko. Ali mislim zadržanje normalno, zadržanje dalje, takva situacija. Ali sad sam došao do tog rešenja, čim se izjagnje, jagnjat podgaje, znači uzeću neke pare za jagnjat, one idu na klanje pošto zašto. Bolje je tako nego da je držim dalje. Čista računica. Ipak ploviće Milojević i dalje poljoprivrednim vodama. Pčelari Milan dugi niz godina, tu nema problema oko prodaje, bude loša godina kao ova, ali opet bude zarade. Međutim, najbitnije mu je ipak da u proizvodnji meda nema mnogo stresa. Kako radiš, tako ti se i vraća, a život bez stresa nema cenu, zaključuje naš domaćin. Rubrika Vreme plovi na redu, a u njoj se sa zadovoljstvom prisjećamo priče jednog mladog govedara iz mačvanskog kraja, koji se hrabro borio sa svim problemima u tovu junadi. I pored velikog posla i pored poteškoća, njegova mladost i neustrašivost doprinjela je činjenici da je uspeo da napravi farmu za primer. Porodica Bojić iz Majura se već nekoliko decenija bavi govedarstvom. U početku je akcenat bio na proizvodnji mleka, međutim pre par godina su rešili da upotpune proizvodnju te su izgradili poseban objekat za tov bikova. Nikola Bojić, protagonista ove priče, pokušao je da radi u firmi. Sve se svodilo na to da radi jedno te isto svaki dan i da uvek ima nekoga kome odgovara, pa je vrlo brzo napustio sve. Zov porodičnog ognjišta bio je jači. Otac nikako nije uspevao da se izbori sam sa stokom, pa od pre nekoliko godina združenim snagama Bojić i krupnim koracima napreduju u svojoj proizvodnji. Prilike grla negde oko 78 ima, 75, 78, ne znam tačan broj sad trenutno. Od toga ima 32 krave u muži, a ostalo su junad u tovu. Junad u tovu traje nekih od dana telenja pa 15 meseci treba da se otovi da bi išlo dalje na klanicu. Tri ture godišnje sad trenutno izlazi. Napravili smo po nekih desetak da ide u tov i to bi se negde neki proračun, tri ture, 30 komada i nešto recimo da ide godišnje da se predaje. Kako nam kaže ekonomskim rečnikom ovaj stočar, proizvodnja mleka je osnova koja plaća račune, ali tov je ono što donosi čist profit. Zaokružena proizvodnja, gde porodica Bojić sama proizvodi telad koja idu u tov, znači da oni nemaju problem koji je danas sve češća pojava u govedarstvu. Kako naći kvalitetno telo? Mislili smo malo da proširimo, da kupujemo telad, međutim, teladi nema i kao prvo malo tele je 700 eura, a bik izađe oko 1200 eura. 15 meseci mi treba da hranimo njega za 500 eura. To nam se ne isplati. Ako budemo proširivali, proširit ćemo još krave da bismo ostvarili našu telad od tih krava da imamo. A ovako da kupujemo telad ne. Znao je ovaj mladi govedar da kad je već rešio ozbiljno da se bavi ovim poslom, odmora neće biti.
i od slava, i od rođendana, i od putovanja, i od bolesti, bitnija je stoka. Zato se pored krava svakodnevno provode i jutra i večeri, tada se hrane i muzu, a još jednom oko podneva čisti se štala. Ipak sav trud nije uzaludan, jer je Nikola zadovoljan litražom koju mu dnevno daju njegove krave. Ja i otac muzemo, po prilike sad je trenutno neki prosek oko 250 litara dnevno. Dešavalo se ima i 300 i nešto litara, sad trenutno je 250 litara mleka dnevno predajemo. Predajemo šabačkoj mlekari, cena je zadovoljavajuća, nekih 39 dinara bez premije mleko naše. I ide za rusko tržište. Dočekali su konačno tovljači bikova i dobre otkupne cene. Do nedavno je cena bila 2,4 evra, trenutno se malo snizila, ali se povećanje i ponovni dolazak na minimum 2,4 očekuje u decembru pred praznike, kaže nam ovaj stočar. Za sve je zaslužan sporazum sa Turskom i početak izvoza naše govedine na to ogromno tržište. Sama cena sad kaže, nekad su bili po evro 80 pre dve godine bikovi, sad su otišli, cena je otišla solidno, nije loše na 2,30, 2,20, sad za izvoz kreće, nešto sam čuo i na 2,40 i na 2,5 eura da će da ide bikovi. To recimo da nije loše. Ove godine kukuruz je rodio, pa spremanje hrane neće biti problem za razliku od prethodnih sezona. Hrane će da bude i za sljedeću godinu, do sljedećih kultura od sljedeće godine. A ovih godina jako je teško, prošla godina je sušna bila, morali smo da kupujemo sve komplet od hrane, ali ova godina je, za nas je, jesu cene za ratare male, ali pošto mi ostavljamo sve nama, nama nije taj problem. Nemamo iskreno rečeno takvih problema. Iako Nikola kaže da je definitivno učinio dobru stvar što je odlučio da ostane na svom imanju, ta odluka mu je donela i velike glavobolje. Jedna od najbolnijih tema o kojoj čak i teško priča ovaj poljoprivrednik, a da se pritom ne iznervira, je o svojim planovima. On ima već urađen projekat za novu, modernu štalu, spreman je za veliko proširenje svoje proizvodnje, sredstva je obezbedio uz pomoć opštine. Međutim, struja je najveći problem, odnosno nedostatak iste koji preti da sve planove potpuno ugasi. Mislili smo da proširimo farmu. Ja se nadam da ćemo da proširimo za nekih još, ne znam tačno, možda 20 krava. Ako bude sve u redu, ja se nadam da će da bude u redu. Sad problem je nama malo ovde što smo malo izdvojeni i od grada. Do sad bi sigurno radili još neki objekat, ali ne možemo da radimo jer putevi su jako loši. Struju, nisam ni pričao, strašno loša, znači jedva sijalica radi. Ako dobijemo sve to, mi ćemo da proširimo farmu. Znači, nema šta, to je sigurno širenje, samo ako to malo bolje bude. Uslovi su nula, znači, pa mi, Šabac je udaljen od nas 5 km, mi struju nemamo. Put jako loš. Opština nam pomaže koliko može, ali za struju ne možemo da radimo. Aparat za varenje ne može da radi, kompresor za vazduh najobičniji ne može da radi. Znači, strašno loše. Država je sad na potezu i na ispitu je želja nadležnih da zadrže mlade na selu. Živimo u doba kada struja ne bi trebalo da predstavlja luksuz, već bi morala da bude dostupna svima, iako se možda elektrodistribucija ne slaže. Nikoli je najčudnije što se njegovo gazdinstvo nalazi na tek 10 km od Šapca. Čak i ceo Major ima normalno snabdevanje strujom, a samo taj njihov zaseok i dalje oskudeva. Mi se nadamo da će se vrlo brzo sve rešiti, te da će ovde uskoro biti postavljeni temelji te toliko očekivane štale. Da se pelcer vinarstva ozbiljno primio u Riđici, selu na mađarskoj granici nedaleko od Sombora, svedoči i naša naredna priča. Tradiciju da svako domaćinstvo ima svoj vinograd i svoje vino za svetkovine i svakodnevne potrebe, jedno domaćinstvo rešilo je da uozbilji najpre proširenje vinograda i novim sortama, a sada i novim objektima u funkciji proizvodnje vina. Iako je još sve na početku, osnovna zamisao se postepeno razvija u željenom pravcu.
Jasmina Šveljo kaže za sebe da je rođena u vinogradu i seća se kao dete da su svi imali bar neki manji posjed i da se tu radilo i da je bilo posla. To sećanje iz djetinjstva nije uplašilo nju supruga da uozbilje svoju vinogradarsku priču i da pre nekih deseta godina zanove stari porodični vinograd. Pre tri godine odlučili su da to zvaniče registracijom vinarije. Odlučili smo se zbog toga, zbog prodaje normalno, da bi mogli zbog restorana, zbog kafića, zbog eto, znači zbog prodaje zima, zbog ulaza. I odlučili smo se da malo ozbiljimo, znači da svako vino koje proizvedemo da je znači pregledano, urađeno, tehnološki ispitano. Jednostavno zakružili smo tu priču i eto, što kažu, da krenemo malo da vidimo, što kažu, nam bude bolje. I hteli smo da probamo, ako uspemo, da to malo zaokružimo, da ozbiljimo i da postavimo naše deci, znači da deca nastave tu našu tradiciju koju smo mi krenuli. Vina su nam kvalitetna. 2020. smo dobili u Beču za Sauvignon Blanc srebro i roze, a za Merlot smo dobili bronzu. I dobili smo prošle godine takmičenje, znači Bugarsko, ali koje je bilo u Beogradu, isto tako za Sauvignon i za Rose srebro, a za Merlot smo dobili bronzu. Tako da smo stvarno, nismo veliki, ali trudimo se da nam bude kvalitetno i da bude, što kažu, urađeno kako treba. Po zamisli supruga posle vinograda, prvo što su zanovili bila je oprema za proizvodnju vina, jer se pristojan proizvod nije mogao dobiti iz onoga što su ranije imali. Tako su i krenuli. Sa tankovima koji imaju raskladu, koji imaju sve urađeno, da proizvode najprve kvalitetno vino pa da krenemo s vinarijom. Što kažu, najvažnija je oprema, kad imate dobro vino, onda ćemo krenuti. Tako da smo se mi odlučili da krenemo, znači, sa opremom koju smo uspjeli da bezbedimo, koja nam je pre dve godine pomogla pokrajina, koja nam je dala subvencije koje smo uspjeli da kupimo. Tako da planiramo, znači, krenuli smo sa nabavkom materijala za vinariju i zaokružimo tu priču, znači napravimo neku prostoriju, vinsku sobu, nešto da možemo da primamo goste. Jer to nam je sad najveći problem, jer mnoge sajmove koje idemo svi pitaju, a gde bi mi mogli da dođemo? Ja kažem, mi smo mali, mi smo tek skrenuli, privremeno imamo to što imamo, tako da nam je to sad najveći problem. Mislim, trenutno vinarijama svim u Riđici je problem primijem gostiju i da se možemo da organizujemo te turizam da dođe kod nas. Sa savremenom opremom proizvodnja je daleko lakša, jer se mogu kontrolisati uslovi svakog koraka u proizvodnom procesu, ali mesto gde se vodi neprekidna borba sa prirodom, kako bi se obezbedilo ono najbitnije, kvalitetna sirovina, dakle vinograd je ipak na prvom mestu. Vreme ni ove godine nije bilo naklonjeno vinogradarima, a napominjemo da je prilog sniman neposredno pred početak berbe. Pa godina je bila čudna i teška, samim tim što je bila suša i što je takva bila, ali smo mi, hvala Bogu, uspjeli da sačuvamo. Neće biti količina koja je bila prošle godine, ali je zdravo, kvalitetno, tako da smo zadovoljni sa ovom kakva je bila godina, znači sa tim kvalitetom. Posla ima dosta, znači, evo zadnje dve nedelje, tri smo, znači, radili rezervu, skidanje te zelene mase, pa smo dve nedelje skidali lišće sa Sauvignona, pošto on prvi dolazi pre Merlota, da bi mu obezbedili da mu što više sunca i protok vazduha, da bi smanjili buđi, tako da što sačuvali to grožđe koje smo uspeli da dovedemo sad do faze branja. Bračni par Šveljo sarađuje sa Udruženjem vinara i tu dobijaju podršku i korisne informacije i savete. Međutim, kada je u pitanju izgradnja objekta vinarije ili neke degustacione sale, stvari su malo komplikovanije jer nema direktne podrške kako su dobili za opremu, već je sistem da sami moraju da obezbede sredstva i urade sve po projektu, a potom eventualno dobiju povraćaj nekog dela od vrednosti investicije. Umeđu vremenu, rade i na širenju proizvodnih površina. Trudimo se, ako uspemo, da podignemo tu vinariju, znači da obezbedimo deci da mogu da preuzmu od nas i da nastave da žive od toga. E sad, koliko ćemo uspeti, to još ne znamo. Mi smo imali pola hektara, pa smo ove godine posadili još jedan, tako da planiramo još za godinu dve dana da još širimo, ali vidjet ćemo, tako da sve zavisi od uslova i kako bude. Ništa manje nije značajan ni segment plasmana vina. I to je nekako išlo sa protokom vremena i većim količinama, ali se onda desila prošla godina
i poznati problemi koji su se negativno odrazili i na vinare. Nismo nešto forsirali prodaju, taman kad nam je krenulo 2000, kad smo registrali polako krenulo, desila se prošla godina kako se desila, problem svim za prodaju, nisu radili kafići, restorani, pa je malo stalo, ali trudit ćemo se da ponovo krenemo. Znači, radimo preporuku, odnesemo nekome, pa se svidi, pa donese, pa naruči, pa je tako, malo, pomalo što kažu, ulazimo, da vidimo ovaj... Svi su zadovoljni s vinom i kad probaju, svi hoće da naruče, tako da još prodaje, nismo nešto ozbiljno. Pa nismo, nema mi sa nekog velikog količinu, trudimo se da prikupimo što više da bi mogli da, ovaj, da uđemo, što kažu, u prodaju. Ja mislim, po svim sajmom, pošto trudimo se da, kad nas pozovu da odemo na sajmove, ljudi pitaju šta ode je Riđice, pa kao da je ovo, da je ono, pa mi njima objašnjamo, pa šta ima tamo, pa mi kažemo, piće, što kažu, polako, bilo bi super da krenu turisti, da dolaze, bilo bi lakše nama i prodaja i bilo bi super kad je Riđica krenula sa turizmom. Znači, mislim da postoji šansa da vide i mnogo toga i mimo ovaj, vinarija, tako da bilo bi lepo da se to krene i da se zaokruži. Stariji i iskusniji vinari već govore o Riđičkom vinogorju i o široj turističkoj ponudi, što je već više od pola posla da se eventualno s udruženjem, turističkim organizacijama Vojvodine i Sombora izbore za oznaku vinskog puta i skretanja pažnje turista da posete ovo mesto i lokalne znamenitosti pa i vinarije. Stvari se po svemu sudeći lagano i kreću u tom pravcu. Bitno je da ovdašnji vinari nastupaju zajedno i uporno, jer kako narod kaže, tiha voda i breg roni. Koje je iz perspektive turizma najlepše selo na svetu? Upravo na to pitanje odgovor želi da pronađe Svetska turistička organizacija, te je od svojih članica zatražila da svaka kandiduje po tri mesta. Odlukom Turističke organizacije Srbije u trku za planetarno najselo sa ovog kutka planete upustit će se Mokra Gora, Gostilje i Tršić. Kada je reč o ovom poslednjem Tršiću, uvereni smo da je njegova kandidatura odnedavno osnažena još jednim turističkim draguljem. Tršić. Iako su više od dva veka protekla od dana kada je Vuk Karadžić, najčuveniji žitelj ovog naselja, napisao "Ja sam se u Srbiji rodio i uzrastao i zato mi se čini da na svijetu nema ljepše zemlje od Srbije ni ljepšeg mesta od Tršića", reklo bi se da se ovome nema šta niti dodati niti oduzeti. Svako ko danas zakorači na ovo mesto stiče utisak da šeta kroz prošlost. Istinski muzej na otvorenom čini 35 razbacanih drvenih kućica povezanih stazama koje vrludaju kraj bunara, taraba i ognjišta, čuvaju uspomenu na tipično dinarsko selo iz 19. veka. Utisak kojem se putnik namernik ne može oteti je da je izgradnjom ovog etno parka trajno obeležena uspomena kako na velikog prosvetitelja našeg naroda i smelog reformatora njegovog jezika, tako i na život stanovnika Jadra s kraja 18. i početka 19. veka. Jednostavno, kraj rečice Žeravije, od Vukove spomen kuće sve ka centru etno naselja i danas žive i o nekom drugom vremenu svedoče vajati, kačare, magaze, vodenice, potočare, ali i u istom stilu izgrađeni objekti namenjeni savremenim hodočasnicima. Ovaj jedinstveni kompleks decenijama unazad privlači reke posetilaca. Njihov broj je toliki da se Tršić smatra najposećenijim selom u Srbiji. Ipak, valja primetiti da većinu gostiju čine oni najmlađi, đaci osnovnih škola, za koje ovo mesto predstavlja A u azbuci edukativnih ekskurzija. Istina, u poslednje vreme u Tršiću je pretvaranjem porodičnih kuća u objekte za smeštaj gostiju zaživeo i seoski turizam. Da ovo mesto ima mnogo veće turističke potencijale, pre 5 godina shvatili su ljudi koji na ovu delatnost gledaju mnogo ambicioznije. I baš zahvaljujući tome, Tršić je na svom obodu pre godinu dana dobio dragulj koji ovu etno ogrlicu čini potpunio. Okružen brdima, šumom, potokom i zatalasanim travnatim livadama, nikao je etno kompleks azbuka. Na živopisnoj panorami prvo su se ukazali bungalovi koji su sasvim pomirili tradicionalnu arhitekturu i savremeni komfor. Smešteni kapacitet našeg kompleksa je 6 bungalova kapaciteta za po 4 osobe, eventualno 5 malo dete. Odnedavno imamo u sklopu restorana i apartman koji je kapaciteta za 6 osoba, tako da
Imamo u planu izgradnju još smeštajnih kapaciteta. To je objekat koji će se raditi sa nekoliko apartmana. I baš tako. Samo što su nikli bungalovi i restoran, pojavila se potreba za ugošćavanjem znatno većeg broja posetilaca. Prvi korak bio je proširenje restoranskih kapaciteta, pa je izgrađen atraktivan i prostran restoran sa prelepom terasom. A onda su kao pečurke posle kiše počeli da niču i ostali sadržaj koji sada čine istinski kompleks. Imamo veliki i mali bazen, u letnjoj sezoni je to prava atrakcija za naše goste. Pored bazena imamo dečije igralište koje ima dosta sadržaja, a za odrasle imamo streljaštvo, streličarstvo, imamo veštačko jezero koje je nedavno napravljeno i tu je moguće za ljubitelje pecanja da uživaju dok su kod nas. Iz ljubavi prema životinjama mi smo napravili tu malu farmu. Nadamo se da ćemo i nju proširivati i gosti koji dolaze iz urbanih sredina uživaju ovde sa svim tim našim životinjama. Svi ovi sadržaji i zavodljivo okruženje imali su logičnu posledicu. Naći smeštaj u ovim objektima vrlo brzo postao je sizifovski težak posao. Prošle godine tražilo se nebrojeno mesta. Bili smo popunjeni kompletnu sezonu kao i vikendom, tako i radnim danima. I bukvalno se tražilo mesto više. I ove godine smo bili dosta popunjeni, ali mislim da se ljudi vraćaju na selo i uživaju u čarima prirode. Ali smeštaj i brojni sadržaj azbuke nisu jedini magnet koji privlači posetioce. Gotovo neverovatno zvuči, ali vikenda kada smo mi posetili etno kompleks, za ručak na terasi bila je potrebna rezervacija. Naša kuhinja je zastupljena na domaćim proizvodima, sarađujemo sa lokalnim stanovništvom, ali dosta toga se nabavlja iz Prijepolja i raznih krajeva Srbije, ali samo domaći proizvod. Izdvajamo teletinu iz posača koja je naš specijalitet kuće, razne kobasice, kulen koji se radio samo za nas od mangulica koje smo donedavno i mi ovde gajili. Poslednja rečenica, informacija da su mangulice ovde gajili logično inicirala pitanje zašto je izrečena u prošlom vremenu. Smetale su nam, malo se čulo i pravile su nam probleme u čitavom selu. Nisu sišle sa menija, na meniju su i dalje, kao što imamo i sireve od naše domaće proizvode, kozi, kravlji sir, tu se izdvaja i dimljeni kozi sir koji je pravi specijalitet. U svakom slučaju, ovo je etno kompleks Azbuka danas. Već koliko sutra kažu nam, ovde će biti još sadržaja. Naime, uskoro će biti definisane ture, pa će posetioci, kako je to danas sasvim moderno, prirodnom krstariti kvadovima, a za mališane i one koji imaju godina, ali nisu još porasli, zima donosi novu čaroliju. Imamo u planu izgradnju sankališta za decu ovde u našem kompleksu, tako da ćemo videti i razne šetnje i animacije za ovaj zimski period. Koliko ovaj ambijent krepi i duh i telo govori i to što zaposleni u etno kompleksu svoj rad u tom ambijentu ne doživljavaju samo kao pitanje egzistencije, nego kao privilegiju. Ja sam sebe posle dužeg vremena pronašla u ovom poslu i mogu da vam kažem da 80% ovaj posao radim iz ljubavi. Užitak na prvo mesto. Šta reći za kraj do toga da je Azbuka istinski od A do Š oaza tradicije i zadovoljstva. Da je savremeni turista, pa čak i onaj koji se zaklinje u zaljubljenost u prirodu, postao konformista kao nikada pre, svedoči činjenica da prodaja šatora odavno nije unosan posao, a prizor šatorskih kampova je nestao sa naših pejzaža. Sve u svemu, danas je očigledno da potraga za kontaktom sa prirodom ne znači i bitnije odricanje od svakodnevnog urbanog komfora. Baš tom trendu, ali i mogućnosti da se obogati turistička ponuda čak i u najnedostupnijim krajevima Srbije, posvećujemo narednu belešku.
Kao pečurke posle kiše, poslednjih godina širom Srbije niču ovakvi prizori. Čitavi mali bungalov gradovi nastali su kraj Drine, na Staroj planini, Pešteru, Kosmaju, Rudni, Fruškoj gori i svim drugim biserima prirode ovog kutka planete. U nastojenju da se što više približe prirodi, a da se u potpunosti ne odreknu komfora, savremeni tragači za avanturom ili za iskonskim mirom rado se odlučuju za boravak u objektima koji su daleko od komfora hotela, ali su isto toliko udaljeni i od asketizma oličenog u vrećama za spavanje i šatorima. Naravno, postoje brojna arhitektonska rješenja ovakvih objekata, ali najčešće oni zadovoljavaju one najosnovnije potrebe na koje su posetioci sa asfalta navikli. Sam objekat zadovoljava kompletno sve mogućnosti, sve čoveku, bukvalno jedna garsonjera od 20 kvadrata gde imate dnevnu sobu, posebno odvojeno za spavanje, kupatilo i svoju neku privatnost, neko parče placa gde može čovek da izađe, da uživa uveče i tako. Tako da dosta ljudi pobegnu iz grada, neće da budu u zgradama, da žive opet u nekim hotelima i tako, tako da se baš ono približe prirodi sa tim objektima i to. U principu, gotovo svi ovi objekti su izgrađeni na čvrsto postamenu. Za njihovo postavljanje neophodne su brojne dozvole, a to znači da ne mogu biti parkirane u najatraktivnijim područjima, onima koji su pod režimom zaštite prirode. Upravo taj nedostatak uočio je pirotski preduzetnik Milan Mandžić. Imamo veliki problem ovde na Staroj planini, pošto je park prirode, zabranjena je neka gradnja i ovo je ono, i kad dođu ljudi iz Beograda, iz inostranstva, odakle god, najveći njihov problem je ovde u Pirotskom okrugu da nemaju gde da prespavaju. Znači, dođu na Staru planinu, obiđu vodopade, moraju kolima da se vrate 30 km do Pirota da bi imali gde da prespavaju. Zagledavajući inostrana iskustva, gospodin Mančić se odlučio da paleti montažne kuće koje već proizvodi priključi i objekte poznate pod imenom mobilne kuće. Iako je prva asocijacija na ovaj pojam legendarna kamp kućica, ovi objekti nude mnogo više. Mobilna kuća je u suštini kuća napravljena od tih naših svih panela koje mi proizvodimo i kako se zove, od metalne šasije gde može da se stavi na prikulicu i preveze u svakom momentu na koju god želite lokaciju. Preko leta možete pored reke, zimi na neki ski centar i tako. Tako da svaki individualni čovek može da zimi to parkira gde hoće, leti, tako da u suštini ne morate čak ni vlasnik placa da budete da biste mogli da boravite negde 10 do 15 dana. Ljudi počinju maksimalno da prave te neke kampove od tih pokretnih objekata gde može da sklone, znači svakog momenta to gde ne trebaju građevinske dozvole. Jedna kuća po sebi ima tu neku izolaciju u sebi, u samim zidovima i plus fasada što ide od spolja, zadovoljava termoizolaciju, eto laički da kažem, od debljine zida, od metra i po, od pune cigle. Tako da je neverovatno dobra termička izolacija, sad malo energije se greje, hladi i lako održava. Generalno, srpskom turizmu omogućava ova kuća da u roku od 15 dana možete celo naselje jedno da namontirate na nekoj livadi, da bude to preko celog leta ili zime i da se to skloni po potrebi kad bude trebalo. Kada svemu ovome dodate kratke rokove gradnje, mogućnost da dobijete objekte koji nisu tipski, nego plod želja kupaca i kreativnosti arhitekata, pojava ovakvog modela jeftine gradnje nesumnjivo širom otvara vrata potencijalima. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje!